Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas ja vi pokažu moju nivu, u stvari koju igram fudbal. I ajde da počnemo. Tu ja igram fudbal, a na natamo nije idu zašto je daleko. U stvari tu igram. Eto, tam. Tu je. Eto da se tu je. A ima još što na natamo. Evo. Evo. A to tamo je firma. Che padnu. Evo je tamo. I hoću sam da završu tu klip. I to bi bilo to. I ajde završimo epizodu. I to bi bilo to za ovaj klip. I